Dragi gledalci, znam koliko volite da vidite šta vas to čeka sa one strane astrologije, numerologije, proročanstava. Zato je moja današnja gošća, meni jedna jako draga osoba, mogu slobodno da kažem i draga prijateljica. Ja bih rekao najbolja i najpoznatija balkanska proročica, trenutno, iako on uvek voli da ispravi da je Kleopatra prva i najveća proročica. Dakle, žena čija se svaka reč pamti i prepričava, jedinstvena Vesna Radomirović, poznatija kao Vesna Vrsać. Dobro mi je došla, Vesna. Bolje vas našla. Hoćemo da prečešljamo reality i estradna dešavanja. Može. Ajde, krećemo. Draga Vesna, hvala ti puno što si opet moja gošća. Znam da te svi redom zovu da gostaš, ali evo ti si rešila da dođeš baš kod mene. Pa ja tebe najviše volim. Prvo želim da pozdravim najbolju televiziju Hype, po meni. Televiziju budućnosti, koja će se proširiti i sve će biti više i više gledanija. Žao me što nije Hype na nacionalnoj frekvenciji, jer imate stvarno kvalitetan program. Moram da kažem da ja u svojoj kući gledam Hype. E, hvala ti. Jel nam ti to predviđaš? Nacionalnu frekvenciju i još veći uspeh, ha? Ja predviđam da je još veći uspeh i širenje Hype televizije. Hype televizija će biti kao hobotnica. Samo svoje pipke, svugde će je biti. E, hvala ti. Nadamo se da hoće. Kaži mi šta ima novo kod tebe, kako si? Sigurno puno radiš, vidio sam, putuješ. Da, pa radim trenutno sa klijentima. Uglavnom sad to se radi, znate, ovo sa Amerika, Australija, Kanada i tako. Ljudi koji ne mogu da dođu. I sad više, prošlo je to vreme kad su ljudi dolazili, pa ono, agencija puna bila ljudi, po 30, 40. Pa nema sad sve putem telefona i tako. Ima i ovaj WhatsApp i Viber i ljudi se jave i vide me tačno ono. Ja se uvijek uključim da me ljudi vide da sam to ja. Zbog raznih prevara preko interneta. Mnogi se predstavljaju, mogu se predstaviti kao Vesna, kao ova, kao ona. I ja uvijek kažem ljudima, kad kod nekog, znači, zakažete konsultaciju termin, znači astro, proročanstvo, karte, tarot, nije bitno šta, uvijek proverite ko je sa one strane. Nek se uključi. Zašto? Ja se uključim, ne našminkana, ne doterana. Šta me ne briga? Nije, ne traže niko mis. Iako si bila mis proročica. A mis proročica sam bila to kad sam bila mlada. Dobro. Ne smijem da kažem pre koliko godina. Nećemo, ali sad se lepo držiš. Kaži mi, evo, naši prethodni intervjuje su izazvali veliku pažnju. Sigurno su te mnogi ljudi zbog toga kontaktirali. Kakve su bile reakcije na naši intervjuje? Zato što sam ja, znate, 30 godina proročica. I tačno ljudi me znaju u dušu. I moja reč ima težinu. Barem za one ljude koji je interesna sfera ovo s čim se ja bavim. Da. A oni kojima nisam interesantna, oni mogu da hejtuju, što se kaže, ono, da piše ovo ili ono, ali ja se stvarno ne obazirem ni na negativne komentare. Lepo je pročitati neki dobar komentar i ovo, pa i nekad i neku pozitivnu kritiku, zašto da ne, ali znate, to je više postala rutina kod mene. Da. Ajmo, Vesna, direktno da pređemo na ove reality estradne teme, pričat ćemo, vratit ćemo se na tebe, vidjet će gledalci kad. Ajde ovako, kaži ti meni sad za ovaj aktualni par Gastos i Anđela. Koja su tvoja predviđanja? Pa ja ne znam ko više igra reality. Da li ona ili on? Moram da kažem da mada, znate, zatvoren je to prostor. I može tu da se stvore emocije. I s jedne i s druge strane. Ja Gastosa inače lično znam. Ja moram da kažem da je on jako dobar momak. Jako fin. Čak previše dobar i čestit. I on je meni uvek, gde god uđe, on je meni favorit. I ja uvek sam na njegovoj strani. Znate kako je ono, kaže, ono ja kažem, kad bi rekli bira između mene i bureka, bilo bi ono, ali sam se isplakao jedući ga. Ali misliš da on previše dobar za Anđelu?
Pa, moram da kažem nešto sad. Mislim, baš me briga za ove koji hejtuju i kao, jao, žao me. Mene ne interesuje žrtva. Ja, što se tiče simbol žrtve, ne poštujem, ne u bukvalnom smislu, nego ti koji se izigravaju žrtvu. Ovaj, prvi put kad je bila, ona je glumila, da kažem tako, smernu devojku. Ovaj, treća, u drugoj kad je ušla, onda je bila prava anđela. To je ono njeno pravo lice. E sad je ušla da se opere i sad je opet gluma. I to tako. I to pije vodu. Znate, ima žene koje će reći, pa jao, navuko je onaj. Nije niko nikog navuko. Ti si punoletno. Da. Pa, da, nije maloletna. Ovaj, nema ništa ni ovo. Mislim, oni mogu sad ovde u realitiju da prave priču i to. Meni u neku ruku bilo jedno vreme i žao nje, ali ovaj, kad sam videla koliko bacala sam karte, mnogo lukavca, mnogo zlobe, mnogo glume kod nje. Stvarno, ja ne znam, ovaj, neće to na dobro izaći. Jer ona srlja, srlja, srlja. No, vidjela sam da su divni roditelji, od divnih roditelja. I ono baš sam rekla, kad su rekli kao neće primiti ono novine i ovo, što ne bi primilo svoje dete? Više da. Volim svoje ludo nego tvoje pametno. To jeste, da. A čekaj, ali inače ta porodica, malo moram da kažem, da vuče malo neko prokletstvo. Anđelina porodica? Ma da, ali ne mislim od oca i majke, nego od očeve strane tamo. Postoji neko prokletstvo. I sad, vidite, ona je iz jedne bogate porodice i ona je završila samo za frizerku. Zašto ona nije završila za, ovaj, za na primjer, nešto veće? A mogla je, mogli su da priušte. I ja sam to bacala karte. Ne, nije ona htjela. Ona je htjela... Znači, golotinju, ona je htjela da se slika, ona je htjela popularnost, ali na neki drugi način. U jednom trenutku se malo pogubila, ali u stvari u biti to je ona što je. Mm-hmm. I to je ono. Kakva je bila sa Zvezdanom? Tamo, znači, bila je, verujte, ona je takav u privatnom životu. Mm-hmm. Zamislite ako su oni tamo na ekranu, kad znaju da ih snimaju, kakvi su onda uživo sunce, ti kalajsa? Ko zna. A čekaj, kaži mi, kakvo je to njeno porodično prokletstvo? Da li to može da utiče i na gastu za negativno ili ne? Ne može. Ne samo može, na nju? Ne može, ne može. Samo na nju. A samo da li, na nju. Evo, pošto si ti bacala karte, da li ona ima veće šanse da opstane s gastozom ili možda da se pomiri sa Zvezdanom? Ma ona nema šanse ni sa jednim ni od njih dvojice. Ovaj, dosta ona i dalje ona ima osjećanja za Zvezdana. I ne bi je bilo baš svejedno da on uđe. Da. Ali po svoj prilici da neće ući. Ne, ovo i onda sigurno da je uslovila ili nešto, ne znam, sad ne ulazim u kombinatorika koja je. Ali što se tiče Gasoza, Gasoz je dobar momak i sigurno da mu prija pažnja. Međutim, on je pogubio živce. Pogubio živce po realitima. Teško da bi on mogao izdržati nju. Ona je piskava, iritantna. Znate? I to iritira po mozgu. Znaš to ljudi koji su ovo... To je možda neki miran čovek koji bi je ono, koji bi je slušao. Mislim, ona je stvarno lepa devojka. Zgodna, ne može se reći. Ali što se tiče iritantnosti, iritira do bola. Ja. Ajmo, kaži mi, šta čeka Dalilu? Ona, evo, ti si rekla da je čeka raskid s ovim momkom. Pa neće ostati sa tim momkom i nema njoj ništa bez Srbije, Bosne i ovo. Znači, morat će se vratiti ove krajeve. Da, mislim, ona je u lepoj vezi, lepo je, nju voli. Ja sam bacala karte, on nju voli, taj dečko, voli ona njega, ali njoj u sudbini stoji ipak da se Lesi vrati kući. Karte tako govore. Čini mi se da si za nju rekla da ima neko porodično prokletstvo prošli put. Je li tako? Pa ne mogu da se setim da sam rekla za Dalilu. Rekla sam samo da je nešto bilo vezano za, apropo, što za decu, da će teško biti, da će se to ostvariti s tim što bi trebalo ovaj, da bude. Rekla sam, znate kako, ona kad je bila je u jednoj, u ona ideja, to je bila jedna kancerogena veza u stvari. Ljubav, emocija, sve je to stojalo, ali tu je dosta bilo sa strane ti neki ljudi koji su nekako uticali, pa su ovi govorili ovi vraćaju, pa su ovi govorili ovi vraćaju. I onda se svi našli u nekom vraćanju, u nekom gatanju, u nekoj crnoj magiji. I onda kao ovo, po meni, više su to digla se Harlabuka, nepotrebna i ne valja ni puno, ni preterano, ne valja ljudi ni da veruju tu crnu magiju.
Da, to si već priča. Mora biti jak čovjek da bi pobedio tu crnu magiju. A to što si rekla za to njen problem sa začećem, je li to ima veze sa tim magijama? Pa ima vezano sa majčine strane. Aha. Ne sa očeve. Razumem. Nego sa majčine strane. Vidjet ćemo što je čeka. Kaži mi Ana Korać, ona je baš bila izuzetno popularna. Ne znam ko je Ana Korać. Ne znaš. Stvarno nikad nisam čula. Evo, to je onda još bolje. Otvori karte za Anu Korać. Bila on u različitim realitima, bila u vezi sa Davidom Dragojevićem, ovim Dejanovim bratom. Jako popularna starleta, sad se udala, krije muža. Ajde da vidimo zbog čega ona krije muža. Baš bez... Evo, udosim ja sad što ne znaš ko je. Pa onda možeš realno kažiš. Da. Pa krivnja. Evo, nešto ima, nešto... Nešto se osjeća krivom i pustolovina. Pustolovina, evo, obilje. Evo šta je njoj bitno. Svi kažu se bogat udala. Evo, obilje. Njoj je bitna samo para. Aha. E, da. Eto. Ali se ona... E, to je to. Što si rekla ta krivnja. Kad bude se dobro napatirala, taj brak će pući. Znači ona će se razvesti, puca. Tako je. Evo, iznad iluzije, vodstvo, ona želi da bude glavna, nešto inostranstvo. Pa moguće, kaži ti, to je tajna, ne znam sa kojem muču. Da, nešto su na nekoj relaciji. E, nemam pojma više, to je to. Kako je to krivica? Se ona stidi tog muža? Neka krivnja ima, ili nečija krivnja. Ne, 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 ne. Što se tiče tog mistično zakonetno, ima tu, taj čovjek nije slobodan čovjek bio, ili je nešto, nešto se tu desilo. Tako si šuško medijal. Ima on neki iz, da li je to iz... ima neke obaveze. Neki prethodni brak. Da, ali stvarno ne mogu da se setim ko je to. Pratila sam malo i reality zato što me zovu ljudi, ja stvarno ne znam ko je. Nije bilo nje godinama, zato te pitam. E pa moguće, pa moguće. Ja sam ovo zadnje gledala. E, dobro. Ajde ovo, evo ti si uspešno predvidela u jednom našem intervju da će pući veza Anite i Anđela. Ti si rekla to uspešno. Da, ja sam rekla nek traje dokle traje, pa lepo im je, pa šta, pa neka i ona zaradi i ovo. Ti si jedna od retnih koja je podržala nju. Pa jesam je podržala, čak sam i ti sam znaš da sam rekla da će ona pobediti. I na mom Facebook profilu. E, da, ti si tako rekla prva dva mesta An. Pa i Gasođu sa meno ima, gde sam prorekla isto kad je ono pobedio, kad su oni Dalila bili, isto sam rekla da će pobediti. Gasođ i ovaj... E, sad mi jedino ovo, žao mi je što ja volim Kadru, to je dete iz moje zgrade iz Sarajeva, gde sam ja, i ja sam ga podržavala, njemu je stvarno ukradena u jednom realitiju pobjeda. On je stvarno imao glasačko telo i ljudi su ga toliko voljeli, ali se uhvatio sa, kako da kažem, vezo se za devojku koju mu je prinila maler. Ali šta je njemu? On je dobar momak, Elvin Kadrić Kadra. Da, da, znam. Da, i ovaj problem je u tome što je on tvrdoglav. Ja mu kažem, nema ništa u javnoj emisiji, kao kad sam rekla Gastozu, bila sam u toj emisiji, ja u studiju, oni tu u realiti kući toj koje su bili. I ja kažem, nema ništa, hoćeš Gasto da ti kažem iskreno. On kaže, reci, nema ništa od Naide. A Naide je njegova najveća ljubav. Da, znam. Naide je njegova najveća ljubav. I to si prorekla, znači da neće. I on uvijek gleda crnke, on brinete voli. Njegove su tip, ovaj jeste, njegov tip, devojke. Anđela. Đuričićka. A ovaj, tako sam rekla i za ovog, pomozi mi reći, za Anitu, i za Elvina, Elvina, isto. I jednostavno njega su ovako propustili, izbacili, odjedan put najveći favorit, eto, čisto ono da bi propustili nekog drugog da pobedi. E sad, meni je žao što njih dvojica su nešto u sukobu jer i volim oba dvojicu. Pa dobro, ali ajde, kaži mi ovaj drugo, Anita Mator Anđelo. Da li ti možeš da nam kažeš zbog čega su raskinuli to Anita i Anđelo, šta ih čeka, šta će biti? Pa moram da kažem iskreno, ja kad sam bacala karte, Anđelo nije imao dovoljno ljubavi, ona jeste njega zainteresovala i sve, ona se više zaljubila u njega. Što kažu, nameštena pobjeda, nije istina da je nameštena pobjeda, ona je regularno pobedila. Ja sam gledala, tu nikakve malverzacije nije bilo. I znalo se, kaže, stavila krunu. Pa neka, to su fanovi poslali. Znači, stvarno jeste zaslužila pobedu. I
jednostavno ona je više voljela njega nego on nju. On je pun neki, još pun predrasuda momak i nije on sposoban za brak, ne samo sa Nitom, nego još za ovaj, za nikog u stvari. Znači tu nema šanse za pomirenje. Ja sam gledala njemu prazna linija što se tiče. Ne mislim sad ono što su prišćali svašta za njega, jer mnogo ima dezinformacija. Znate, ja kad pročitam novine, ja ono kad pogledam i kad se usmerim, ponovno 90% laž. Znači tu nema šanse za pomirenje. Pa nema, oni mogu da imaju neki kontakt i tako, a što se tiče ovaj, mature, nekako mi je opskurtna da bi je ja iskreno, da ne bi pogrešno neko shvatio, ali nekako mi je... Razumijem, idemo dalje. Šta će biti ovi Aneli, Jasmin, Stanija? To je bila aktualna tema, neko u zadnje vreme nisu. Pa da, da kažem iskreno, ovaj, tu jedini onaj Jasmin jadnik između dve vatre. Ja mislim da je on dobar momak, ali su ga uvukli u ovo. Mislim da ga je Stanija uvukla u sve to, u tu realiti priču, da bi ona bila, jer ona uvek, ona i napolju živi realiti. Nego ja sam rekla da ne smijem mnogo, neće da pričam ništa proti Stanije. Neće od veterinara, njenog brata. Njen brat Sani leči moje pse i Boga mi dobar je veterinar. Rekla sam. Neću ništa da kažem. Da, a kažemo Maja, sad se priča da je ona trudna sa carem, ne znam da si pratila, to je kao neka vest. Sumnja se da su se ona je to pustila klipove da su oni pomirili, da sad trudna s njim. Mada je također slikana u nekom klubu. Pa znaš kako, sa Stanislavom i Janjušem. Pa to je samo, to je samo rokade. Ona njih tri muškarca ima i jedino sad evo ovo onog je otpisala gore. Onog momka. Janjuša onog. I ovaj, a ova dvojica može da se stalno ono, čas ovo pa pravi inat, ali njena najveća ljubav je car. Međutim, car nije za život s njom. On neće nikad živjeti. On će teško živjeti sa bilo kojom. On će da sad zaređa i da pravi decu. Aha. Da. Znači neće tu biti neka velika, neka ono, ljubav, veza, brak, ma, ništa. Nema, sad careve strane nema. Samo požuda. Samo seksualno požuda. Ništa više. Razumim. Šta ćeš da mi kažeš za ovaj kontroverzni trugo Sofija Terza Milica? Pa, kratko, pošto mislim su oni nekako i dosadili. Pa ovo ljudima najviše odgovara Milici. Možda će sad neko reći zašto. Pa ovo njoj najviše sad odgovara. Misliš? Prvo, da nije bila, da nije zatrudnila. On napolje ne bi bio s njom. Ako ćemo realno. Uopšte, prvo, on takav je momak. On nije momak za vezivanje. Njega... On, dok se okreneš, njemu pamet se okrene. A još ako popije jednu, dve, tri, 10 Sofija, 10 Milica. Tako da ovo, ne znam zašto stalno, vidim, i prozivaju tu i roditelje od ove devojke. Mislim, sad i sad šalju nekakve torte i ovo, ono. Mislim, ona je slobodna sad, a svako nek čuva svog čoveka. Da. Svaka žena nek čuva svog čoveka. E, ako ti nemaš poverenja i ako ti ne možeš njega da sačuvaš, onda ti on i ne treba. A ti prvo treba dobro da razmisliš s kim ćeš da praviš dete i da rodiš dete. Pa ne možeš ti samo tako u realitiju napravila dete i to. Ima i slučajeva gde je u realitiju bilo, ali to su bili drugačiji ovo. Ovo su ljudi od akcije. Tako da ovo, nju je dobro, sad će fanovi da šalju para, samohrana majka, dobila je popularnost, pa nije ni ona cvećka. Ne znam koja bi kad bi stavila na vagu između Sofije i nje, koja bi odletila u vazduh, koja bi pretegnula. Tu su negde barabar. Nije ništa bolja Milica od ove Sofije. Razumem. Šta će mi kaži za Miljanu Kulić? I ona je više, ne mislim, dosadila ljudima sa ovim trudnoćama, prekidima. Pa ja ne znam šta bi rekla za nju. Mislim da ona nije slučaj za karte, ove moje. Nego za što drugo? Pa ne znam, ne mogu da budem adekvatna. Znači drugu vrstu pomoći. Ali što mene ovo, sad ću da vam kažem nešto, šta meni ovo, šta je meni jako čudno? Meni je čudo da ljudi radi kadra, radi oni pitanja, radi popularnosti, ulaze se u neke veze, a oni u stvari nisu tako opredeljeni. Znači, ulaze se
kao žena i žena, samo da bi bili u kadru. Ulazi žena, a ja razumem mator, ona se javno deklarisala, je li tako? Imaju i koje su javno deklarisane. Ali ove devojke koje su normalno, evo koji ta Anita. I ta Anita je sve uradila da bi došla ovo i brak, i mislim ta zajednica, je li partnerska, kako je kažu, to je sve urađeno smišljeno da bi ona bila i da i oni rade jednostavno, ne zna se ko koga handri kad izađu, da bi imali materijala da bi bili zvani u sljedeću onu sezonu. Ja sam rekla, kad bi se ukinuo reality, a joj, kad, pa ti bi popadali, ne bi znali gdje udaraju, pa to bi svi 90% bili na koleđu, što bi rekli. U zatvoru, to bi, pa to ni za šta nije, osim za reality. Oni su sad u tom modusu. Da. Pa vidjet ćemo šta će da ih čeka. Dobro si to rekla. Ajde sad, jesi vidjela ovo za Ša, da njegov otac zvao je policiju, da bi izvukao njega i Mionu iz reality, a svakve tu drama bila. Šta će tu da bude? Pa to je veza koja neće opstati. Neće. Mala ova koristi Ša. Ša jeste i nervozan i svašta izgovori. Ali ja moram da priznam da Ša kad se zaljubi, on se stvarno zaljubi i, ovaj, i on iskreno voli. Jeste posesivan, obsesivan, ali on osjeća da su one, on se zaljubljuju take žene. Da. Devojke, u stvari mlađe, koje čim osete negde drugde da će više para biti i da, ovaj, da su dobile malo slave, oni se od njega ovo. I on je obazriv. On, znaš kako ja kaša vidim, to isto kao, kaže, plaši se i guštera jer ga ujela zmija. Koga je zmija ujela i guštera se plaši. Da. Tako. Nema od tog ništa. Nema od veze ništa. A da li će biti nešto od ovog malog P i Jane Čolić? Da, moram da kažem da je ova prefrigana namazana svim farbama. Pa to je prešlo, to je kilometraža ko odavde do Istanbula. Moram da kažem da sam bacala karte. Mislim, ali ona dobro igra reality. Ona je odlično zaigrala reality. Ona je bila ovaj lovac. On je bio lovina. I ona je rekla, ona je zacrtala da će ovo zato što je odbio. On je izuzetno jedan vaspitan, kulturan momak i dobar. I gdje će, udarla je baš na njega da dokaže da može. On se malo opirao, međutim, zavela je ona njega. Ali plašim se da će sad od onakog finog momka ona u njemu izazivati. To će bure biti, Bože sačuvaj, oluje i tsunami. To će rata biti između njih. To će mali izgovarati sve ono što nikad ne bi izgovarao. Znači, ne znam kako Peja osjeća njegov otac, u stvari, kao podržava snajku, kakvu snajku, pa može za Peju da se uda po godinama. Pa ona je Pejino skoro godište. Znači, svašta će tu još da bude. Pa tako je. Da. Šta će biti s Marinkovićima, Ivanom i Jelenom? Pa oni su isti. Njima stoji pomirenje. Stvarno. Bez obzira na sve, oni će se pomiriti na kraju. Sve je ovo malo da naprave lufta da bi više voleli jedni druge. Oni ne mogu jedni bez drugo. Ono, to ti je kao onaj, kao zemlja i voda. I sad ona zemlja, ako je ne zalivaš, nema od tog ništa. Znači, pomirit će se ništa. Može ona još da napravi nešto. On nerado ide s nekima, malo pravi priču da bi nju pravio ljubomornu. A ona bi, ali nema uspeha. Ko će trpeti ono? Pa ono tuče, čoveče Boži, ono razvaljuje. Kaži mi još za Kristijana Golubovića. Pa ja... Znam da si bila dobra s njegovom majkom. Jeste, ja poznajem njegovu majku, pokojnu tetka Milanku. Bog da je dušu prosti, bila je divna žena, jedna požrtvovana. Žena koja se brinula za svoju decu. I znam kad je imala i lokale, kad je držala, radila od 0 do 24. Ovo, i što se tiče ovog, on ima nekog anđela čuvara. Stvarno? Da. E, on je, moram da kažem da je on sad našao ženu koja je odlična za njega. Ona njega odlično, znači, žena, bez obzira što je mlađa, ona stvarno njega iskreno voli.
I ona stvarno zna njega da smiri. Ova. Nijedna nije mogla da ga obuzda. On je, ima anđela čuvara koji ga štiti, što se i pokazalo u mnogim, a ja moram da kažem da on malo nervozan je, zato što ipak ljudi, znate, ne može sad neko njemu baš, ipak je on, da kažemo, žestoki momak, možda kaže ko šta hoće, ali da mu neko se obrati onako. Izvini, obraćaš mu se onako zato što tu ima obezbeđenje. Čekaj, trebaš da znaš kakav je profil ličnosti ispred tebe. Tako da, da što se tiče ovog, čak mogućnosti trećeg deteta. Aha. Da. A gledam ga radi, stvarno radi. Evo, ako gledate, ima još jedan reality gde on nastupa, pa on, jadnik, ne bi oni imali hleba da jedu da on ne radi. Vredan je, znači. Pa vredan dečko. On jeste vredan dečko, ali teško je sad sve one godine nadoknaditi, jer tanak je, što se tiče, brzo plane. E sad, problem je u tome što po meni ne treba mu puno odgovarati i on se smiri. Posle mu je, vidim, i žao ako je negde. Nije mu... Vidim da mu nije, znate, po meni veličina čoveka kad čovek kaže izvini. Ipak onda dešavalo se da i on nekom klincu kaže izvini, ja sam pogrešio ili tako je bilo, tako je. Znači, veličina čoveka ako zna da kaže da je pogrešio je da se izvine. Što danas retko ko hoće da se izvine. Jer svi uglavnom govore kako nisu krivi, a svi su drugi krivi za njihove uspehe, neuspehe ili tako. Razumem, razumem. Ajmo kratko na temu estrade. Znači, ti si u prethodnom intervju imala brojna proročanstva za Prijovićku, za Brenu, za Cecu. Pa da, rekla sam ja, neće. Pa one se ne podnose. Pa moje karte govore da se ne podnose. Dobro, nećemo njima, samo podsjećam gledalce. Ajde, ti meni reći... Sve to šminka. Sve to šminka. Verujem ti. Kaži mi sad, pošto bili su tu brojni razvodi koji su šokirali estradu, Dragana Mirković, Haris Džinović, Dženan, svašta. E, sam rekla da će naći ova da ima muškarca Melina. Je li tako bilo? To si rekla. Je li tako bilo? Kaži mi kome... Sam rekla da će doći do pucanja braka. I da ima ovo. I borba za imovinu, svašta. Jeste, i svašta sam rekla, da. Ajde, si gledala u karte, da li nas čeka tako neki šok na estradi, neki razvod ili neka beba? Šta da očekujemo sad? Pa sad to je individualno, sad kad bi ono gledala ko bi mogao da bude ono sad. Nisam gledala nikom, trebalo bi da pogledam i slike i ovo i ono. Ovo ti govorim ono što se tiče raskida, razvoda i tako. A sad dete, to bi trebalo ipak nešto malo dublje da se gleda. A koje se strade i od ovih iz realitija, ko je tu, sem što si rekla, evo, da... Za Anđelu si rekla da ima porodično prokletstvo i za Dalilu da imala te neke mađije oko potomstva, da se to spreči. Ko još... A Seki i Aleksić su bacali, ja sam davno rekla u jednom... Seki i Aleksić. U jednom sarajevskom tabloidu gde sam imala... Ja sam imala godinama svoje redovne kolume gde sam odgovarala ljudima i gde sam malo ostavila ličnost. Ja sam rekla, ona mora da se skine prokletstvo sa nje da bi rodila. Je li to bilo porodično prokletstvo Seki ili mađije? Porodično prokletstvo sa očeve strane, nije sa majčine strane. Njena majčina strana je čista. E sad ona je išla, žena se posvetila, išla je po tim bogomoljama, pa i to je, veruju nešto, jer ako ne veruješ ništa, ništa ti ne može ni pomoći. Ona je mnogo imala crne magije. A vidim u zadnje vreme da je nešto, prokletstva da kažem, a vidim u zadnje vreme da je stalno nešto radi crnu magiju. Mora da se pripazi. Je li to prave neke koleginice ili neke... Koleginica jedna, non stop radi Seki. Ljubomorne su na nju sigurno. Tako je, mnogo. A evo, rekla si i za Daru, da je ona imala neko porodično prokletstvo, čini mi se. Je li tako, za Daru Bogomaru? Manje više, svaka nešto ima. Jer svaka ima i trnovit put dok nije uspela. Moram da kažem, svi misle, jao, njima je lako. Pa nije lako. Prošli su oni dosta toga. I ta Daru, ja znam, kad je dete bila, kad je pevala u ovim, u Tašu. Dete je bila 13-14 godina. Evo recimo je Tanju Savić, šta čeka? Pa Tanja Savić je... Pa da. Tanja Savić ne ima sreće s muškarcima. Moram da kažem. Nju kad gledam, isto kao Slobu Radanović,
isto sam bacala karte za Slobu. Sloba nema sreće sa ženama. Možda on ovu sa ženu voli. Ali moram da naglasim da mora da se ova, i ova žena buče sa sobom neki baksus, malerluk. Ova žena sad, što je s njim, što mu je rodila dete. Ne kažem da je ona kriva. Ne mora da znači da je. Ali baksuzluk ne mora da znači prokletstvo. Da ima neki maler na sebi, moguće da je pokupila, moguće da je neko nabacio, moguće da je nešto, znači. I tu ona je malerična, može i njemu da neko, neki maler ovo. I malo vidite da ima neki problem oko nje. Pa između ostalog, vidite da i dete nešto je problem, je li tako bilo? Mm-hmm. I nešto se ne biće muže. Isto koji Tanja Savić. Tanja mm-hmm. Savić sve pogrešne muškarce ima. Ovaj dečko je dobar što je s njom. Što je s njom. Mm-hmm. Ali nema tu perspektive. To puca. Njima je lepo i sve. I ja vidim da ona zaljubljena i sve. Eto, napadaju je i cirkuske voditeljke. Šta ćeš ti? Ja sam se zaprepasla kad je nju napala skoro jedna voditeljka i ljubomora. Hoćemo da imenujemo, nećemo? Pa neću da je još imenujem. Doće i ona na tapet polako. Osveta se servira hladna. Jednom je ona meni rekla, opasan si igrač. I jedna moja koleginica je s njom u sukobu. Znamo. I ja sam iz početka govorila, nemoj, pusti je, mučila se, radila, ona je stvarno sve preko rada svog. Ja to ne mogu da grešim dušu. Ali sad mrtve. Sad mrtve gazi. Sad ja gazi sve. Sve je zaboravila. I dužna mi je nešto. A to kad budem prozvala, to će biti naslovne strane. Dobro, to čuvaš za drugi put. Ne bi o njenoj intimi, mnogo znam, ne ide mi. Ono sve što znam, što sam gledala, to ću da ćutim. Samo ono što se tiče nje i njenog karaktera. A evo, rekla si za Slobu da se pazi tog baksuza, da li on treba se plaši da ne dođe do razvoda braka, ali imaju tu neku opasnost? Pa on nju voli i ona je dobila premiju. Ona je premiju i tu, što se tiče, za sad je jako stabilan brak. Znači da nema neke zemljivosti. Za sad nema ništa, stabilan je brak. Slobe Radanovića i ne znam kako mu se žena zove, nije bitno. Mislim, Jelena, tako nešto. Ali sam je videla. A kaži mi još ovo, da prokomentarišeš kratko, da li si videla one natpise, su Tonči Huljić, Jelena Rozga, u više decenijskoj tajni vezi? I moram da kažem da bez obzira na sve i baksuz i sve, postoji mogućnost još jednog deteta, Slobi Radanovića. I ne znamo što ga stalno napada. Evo, on nema sreće sa ženama. Sve žene koje su bile pre s njim, to je evo, ova Kija. Ne znam što ga napada. Pa neće čovjek s tobom više. Pa neće, nemoj nasilu. Ne znam šta je s tim ženama. Jesu im vrane popile mozak. Misliš da ona pati za njim? Ne znam zašto. Ma ne pati toliko koliko bi valjda htela koliko je krivo što on više nije s njom. Ma briši ono što je. Ne znam šta je s tim ženama. Ma pusti ono što je prošlo, izbriši ono što je iza leđa i gotovo, idi naprijed. Lepa je, elokventna, inteligentna, obrazovana. Ne znam šta je to, ona stalno kači njega. Znači da ona još njega nije prebolela. Pa verovatno. To ne znamo sigurno. Pa nije verovatno, nego sigurno. Sigurno, dobro. Pa ja kad kažem, to je sigurno. Da. Reci mi još je to ove, Tonči Hujić, Jelena Rozga. Šta vidiš tu? Ništa nisam gledala za njih i ja ne znam ni kako oni izgledaju. Toliko su bitni, a? Iskreno da kažem, ni ne znam kako izgledaju. Dobro. Hvala ti puno, Vesna, što si opet pročešljali reality estradne teme. Kao i uvek sam mi bila drag gost. Hvala ti puno na razgovoru.